moram da priznam da ja ne znam njim. Stefan. Da, Stefan. Pa znači meni on... Ja ga ovdje i ne vidim, Ivana, iskreno. Ne, moram priznati da nemam nikakvo mišljenje o njemu. Znači, nemam ni dobro, ni loše. Mene nikad nije uvredio. Generalno ovdje Baulja, Čarlija, sve što radi, ja mislim, radi fake. Baš sam to pričala. Mislim da uopšte nije to ono nasilje i to... Ma, stvarno mislim da je fake sve, da je gledao reality kao dobro je da, ne znam, razbijem čašu i staći ću se, samo da ne odem kući. Tako da, generalno, to je o njemu što se tiče njega. Apsolutno, čovjek me nije ništa, nemamo komunikaciju nikakvu, tako da ono, to je to. Što se njega tiče, što se tiče Uroša, ja Uroša gotivim. On je neko koji ima X faktor, koji se istakao, neko koji je za mene ovdje, pa mogu samo da kažem, kad kaže svi me napadaju, ja znam što se Uroša tiče, ja znam vrlo dobro šta on radi. Mislim da je dobar prijatelj, kada ja sam s njim prošla imala svađu isključivo zato što je on branio svoju drugaricu. On hoće ovdje da te brani do i kad nisi u pravu, i kad nisi u pravu, i kad jesi u pravu, on je tu da odbrani, ali naravno kada on želi pažnju 24 sata, jako je posesivan, opsesivan, malo i smara svoje prijatelje kada tako nema razumevanja za njih, kada ne može neko da popije kafu, malo je i naporan i dosadan, ali sve to Uroš, u principu ja ga volim, gotivim ga, on je meni... Samo mi se ne dopada mi se kada napada ljude koji to nisu zaslužili, kada su ljudi u crvenom, ljudi koje, eto, ali ja ne mogu njemu da uzmem ništa za zlo, generalno nikada me ovdje nije uvredio, jedino što mi je uvredio jeste to kada smo imali jako veliku žestoku svađu, od tada nikada, nesebičan i moram da kažem dobar drug. Tako da što se mene tiče, kako, Stefan, je li tako? Stefan Kodra ide u izolaciju, a on što ostaje, ćao. Hvala Slađo! Ajde da čujemo Škatarića. Ajde tamo ide Slađo. E, ovo me zanima. E, ovo mene isto. Brzo ću da slobodim. Dobro jutro, Ivana. Dobro jutro. Mene nije normalno Slađo prije svega, čiji možda podržava. Hvala, Blinda, dragice moja. Baš ne možda mi je normalno, ipak, ako sam ja njen momak. Sad će izvana. Sve mi je jasno. Bukvalno, sve mi je jasno, podržava njega. Naravno. Što se Uroša tiče, bukvalno, složio bi se sve sa Lepim Mićom. Uz to bih dodao, jebem i majku tome ko te je napravio, ništa mu ne cvetalo kao što mu ne cveta, vjerovatno. Majka, volim te najviše na svijetu. Jebem ti majku. Sram te bio. Ne znam. Ti odran te bio. Ne znam šta mogu da kažem. Stidi sram na tebi. Baš ne znam šta mogu da kažem u njemu. To je momak koji me isprovocirao, koji me je doveo do, bukvalno do pucanja. Što sam sebe na neki način ponizio, što sam krenuo na tebe. Ne znam, baš ne želim da vodim komunikaciju s tobom. Ti prelaziš meni, ti mene pitaš, ja tebe ne, tako da, totalno si nebitan. Još jednom ti kažem, jebem ti porijeklo što te je stvorilo takvog i to ti je to. Što se tiče Stefana, ja i Stefan imamo totalno korektan odnos. Nisu mi normalno ti tvoji postupci, lupanje i tako te gluposti, to mi nije normalno. Iskreno, nije mi ni normalno, i takako ima Ana prelijepo ponašanje, nije mi normalno da budeš s osobom koja je bila muško. Meni nije normalno, to ne osuđujem, ali lično meni nije normalno. To si ti tako odlučio. Zato što je volim. Da, voliš je, samo možeš i emocije i tu ljubavnu drugačiji način da pokazuješ, a ne da skačeš, da ulažeš, lomiš, nebitno. To je lično tvoja stvar, nije moja. Imate cilj zajedno, zašto ste došli, ne gubi pare, gluposti, tako da, to ti je cilj, tako da. A što se tiče, šaljem Urošu izolaciju. Hvala, brate moj. Hvala, živi zdravo. Hvala Škatariću, Sivi Tiću, da čujemo Kadru koji... Kadru, što sediš ti sve vreme na toj garnituri? Glumi zvezdu. Poštovanje, Ivana. Hvala. To je mnogi zanima. Trza. Zaista, Trza. To mnogi je zanima, ako treba ja ću izjasniti. Da. Pa prvo iz srca ću da pričam. Ja sam kao inače osoba jedinka i meni ne paše toliko kolektiv. Ne dozvoljavam da svako sjedi pored mene. Prihvatam. Dobro, ti si ušao u prostor sa ljudima. Sve mi je jasno. Ja se pod istim ste ugovorom. Nema problema. Ja sve prihvatam kako god vi odlučite, kako god vi smatrate. Kad bude vrijeme, kad budem ja osjetio, treba na sjednje stole, ja ću da sjednem.
Je li pošteno s moje strane? Da znate pa, ne, znaš da šta? Nije pošteno prema ukućanima, zato što ja verujem da bi Mića i Milica Dugolić vrlo rado seli malo da odmore i oni ne mogu da vas gledaju. Oni su svi, ne radi se da li ja mogu nekoga da gledam. Prosto ne dozvoljavam tuđe energije pored sebe. Eto, toliko. Za početak, dok nas ne bude 35, 40, kad budem vidio komfor, ja ću se približiti, to je moje pravo. Znam zbog čega to kažem. Pravo, solidarnost. Ako je bilo da samo Mateja ima dozvolu, vi ste dužni da se menjate sa drugim ljudima. To ti ne trebaš da brineš o tome. Ja sam ovdje... Ona je producent. Ja, pošto ali mi te i ne vidimo tamo ja kad sedneš. Ne vidimo te, nisi ni aktivan. A vidi se. A za stolom nemam ništa reći. Zaista. Zaista nemam ništa reći za stolom. Dobro, znate da ne smiješ šestoro, više šestoro. Znam sve, Ivana, prihvatam. Stvarno sve prihvatam. Ne, mislim, nije ni kolegijalno kako. Ja sam inače osoba koja jako lijepo živi vani. Kako je to veze imao? Meni je bitnije moje zdravlje nego svaka marka. Slažem se, ali vi ste onda došli u... Obraćam se ljudima koji... U kući da živite svi zajedno ovdje. Osjećam potrebu da kažem ljudima koji misle da sam ja taka. Ja sam zaista jedinka. Ne želim da... Dobro, Kadra, naš je da vas upozorimo. Nema problema, sve prihvatam. Vi naravno kako god vi odlučite. Ja sve prihvatam i tako će što tiče biti mene do daljnijeg. Dobro, naravno imaš pravo. Naše je opet bilo da vam kažemo. Naravno, nema problema. Ja sve prihvatam, tu sam, poštujem kuću koliko treba. Ondje smatra nam je trenutno mjesto i tako će biti do daljnijeg. Eto, što se tiče penala, prihvatam sve. Dakle, pozdravljam Pink, normalno, kanal, gledao si slušalce, to je broj 1. Počet ću od tebe, može slobodno. Ti si kamionđija, je li tako? Tako je. Kamionđije su osobe koje su naučile na tišinu, duge vožnje. Ti si jako slab, psihološki, dekoncentrisan si, strašljiv si, jedna ozbiljna kukavica. Nisi agresivan, nećeš ti nikad napraviti ove probleme, samo si ljut. Jer ne znaš da se nosiš s tim. Ne znaš da se nosiš sa okolinom. Znaš, nije s tobom rađeno, imaš malo traume, možda si malo povuko više i tako. Da li sam neučen bilo kao neke? Vidi, malo si urokljiv, malo si urokljiv, boje se tvojih očiju. Malo si onaj... Dioptrija menja sve. Teško se nosiš s ovom situacijom. Kad imaš problem, izađi malo. Znaš, proluftiraj se i vrati se. Drugo, ne baviš se sportom, zapušten si. Bavio sam se. Bagav si. Kad se obriješ ona krv, kad izađe iz svoje glave, to je tako ružno. Kad imam bubuljice. Zapušten si. Moraš malo da se odvojiš te djevojke, malo šetaš. Ne smiješ samo razmišljati o njoj, znaš. To nije za tebe zdravstveno dobro. Moraš da se malo otvoriš, da ne budeš plitak, da raširiš malo vidike. Eto, što se tiče toga. Ne mislim ti ništa. Ne, ništa nisam pomislio daleko od toga. Uroš! Ja ću da odem u WC. I dalje pričaš. Priča, ima pravo da priča, ti ću ti sad jedan. Uroš, ti si strašan igrač. Može još dva kluba otvore. Ekstra kvalifikovan igrač. To je moje mišljenje, samo nemaš mjeru. Mjera, ko nema mjeru, on nema ni vjeru. To da zapamtiš. Živiš u zabludi. Baš kačke. I vidim te u pubu. Kad se gasi svjetlo, gasi se svjetlo. Sutra imaš cijeli dan da praviš probleme. Da. To što neko, ne kažem ja sad, ko treba da se pronađe, ko ne može da izdrži tvoj teror, isti bez zi ovdje. Znači, ja mislim da si jak igrač, imaš to u finale, znaš dokle guraš, malo si demonizovan, živiš pogrešno. Jel uvažavaš moj mišljenje? Jel slušaš šta ti govorim? Dobro, ja ću tebe da ostavim, a kordu šaljem u izolaciju. Eto, toliko. Hvala, Kadro. Da čujemo Daču. Daču, izvoli, dobro jutro. Dobro jutro. Snupi priča. Dobro jutro svim gledaocima i pozdrav